kao što sam najavila, gosti jutarnjeg programa bit će i Aleksandar Stojanović i Marko Jovanović. Povod je organizacija humanitarnog turnira u novom naselju u Valjevu. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, o kakvom se turniru radi i koja je godina već kako se taj turnir organizuje? Aleksandra, vi ste glavni inicijator toga. Pa tu smo obojica. Pa radi se o humanitarnom turniru u basketu 3x3 po FIBA-inim tim standardima. Odlučili smo se za to jer želimo da pomažemo jednostavno. Da pomažete ljudima, da, građanima, valjda. Da, da. Na koji način će se to organizovati? Hoću ja da malo sad. Ajde, pa ti ćeš vam oko pomoći. Pa eto, ovo je drugi po redu humanitarni turnir koji organizujemo. Prethodne godine nas je sprečila korona, evo, hvala Bogu, mislim da ćemo ove godine uspeti da organizujemo, pošto napolju se održava, tako da neće biti nekih problema. Prijave ekipa su u toku, zato smo mi malo i požurili, turnir je 5. septembra, međutim do 25. augusta su prijave, tako da pozivamo sve zainteresovane ekipe da se prijave. Od kotizacije koje ekipe uplate i od pomoći koje na licu mesta publika donira, mi prikupljamo novac i usmerimo nekome kome je potreban. Tako da, dakle, nema godine unapred određenog lica ili organizacije kome vi... Ima. Aca će oko toga više. Da. Eto, kažem, prethodni turnir pre dve godine prikupili smo preko 50.000 je bilo tada. 80.000 je bilo tada prikupljeno za jednu porodicu. Eto, nadamo se ove godine da će možda i više ekipa, je već sada prijavljeno. Već sada je 12 ekipa prijavljeno, prošle godine smo imali 8. Eto, kažem, prijave su 25. augusta, tako da pozivamo zainteresovane da se prijave, mogu nas naći. S tim što ćemo imati i veterane. Da, imat ćemo ove godine veterane, šutiranje trojki, tako da bit će onako malo i mi obogaćujemo sad ceo taj sadržaj, tako da bit će zanimljivo. Evo, kad ste pomenuli, bit će i veterani, znači bit će podeljeni po nekim kategorijama. Da, veterani i seniori, da. Aha. Da. I a mogu li da se prijave neki mladi ljudi koji žele da, mlađi od seniora, juniori? Mogu, naravno. Aha. Da. I da li je već, evo vi kažete, počelo je prijavljivanje, koliko se do sada njih prijavilo? Pa do sada imamo nekde oko 12 ekipa. Pa to je značajna cifra. Dakle, to je nešto što je već, iako je tek drugi, praktično ljudi znaju za to i to zaživljaju. Da, ljudi već znaju, jer sticam okolnosti, ja sam se krećem u tim krugovima sa ljudima koji igraju košarku i tako da sam ih sve već obavestio. O ovom događaju? Da, da. I oni već su mi potvrdili. I prijavili se. Da, tako da je. Pa da li je to više u odnosu na prethodni period ili na prethodno organizovanje? Jeste, da, zato što je taj prvi, smo nas dvojica malo razmišljali kako će to da bude, jer ipak je prvi koji se održava i tog tipa turnir, tako da sada je već, ljudi su to već videli i već znaju da je skroz normalna i dobra priča. I dolaze i prijavljaju. Da, i dolaze, da. Nadam se da će posle ovog gostovanja u jutarnjem programu biti još više onih koji će doći da se prijave i da na taj način pomognu onim ljudima kojima treba pomoći. Evo sad je Marko rekao, kada sam pitala da li je unapred već određeno kome ćete davati taj novac, kome je ovog puta će taj novac biti usmeren? Puta je jedna porodica tu iz Novog naselja, Cvetojević, oni imaju dete koje ima, boluje od spinalne mišićne atrofije. Da. Tako da smo se mi od vas sticajem okolnosti, to je sin od moje sestre. A ja sam sad opet prošao neku fazu od tu posledica moždanog udara, gde sam viđao stvarno taj tip dece koji stvarno je... Teško je za to, teško je onim ljudima koji imaju... A nažalost sve i više. I evo,
kada očekujete, kada bi trebalo se organizuje taj turnir i gde? Turnir se organizuje 5. septembra na terenu osnovne škole Desanka Maksimović u Novom naselju, znači u 7. školi. Da. To je bilo i tako i prethodni da, put. Da, to je bilo i za prvi put i mi smo se dogovorili da ćemo svake godine praviti tako tog tipa turnire, da. Basket da. Turnire. E sad, ovako nekad bude nam se ukazala mogućnost, možda ćemo praviti i dva puta. Da. S obzirom da je basket popularan ipak da, i da, da. Dosta ljudi voli da na taj način da. Igra košarku, jer možda zahteva malo manje nego u onim pravim košarkaškim ekipama i pretpostavljam da će zaista biti znatno više ekipa i od ovih koje su se prijavile. Pa da, da. Da li to predviđeno traje više dana ili ne. Jednostavno koliko? Ili to traje samo jedan dan. Samo jedan dan. Da. I koliko može da se organizuje tih mečeva u okviru jednog dana? Pa sad sve zavisi od nas koliko će biti ekipa. Dakle, vi ćete primiti. Nas ulica smo se baš malo pre i oko toga smo razgovarali da tipa ako bude bilo baš previše ekipa, bit će taj odmah sistem ispadanja da bi se mi uklopili da završimo to, da ne potraje, jer tu imamo i sudije, ne mogu da, ljudi da, biti tu. Čitav dan. Pa da, da, da. Zavisi od broja primljenih ekipa i od sistema takmičenja, tako da ćemo mi prilagoditi da ostanemo u jednom danu, ali eto što da nekako raste popularnost, možda neke od narodnih godina da bude da traje dva dana turnir. Da, da. O tom potom vidjet ću. Nama je drago da ovako sad ide i eto još jednom da iskoristimo priliku da pozovemo ekipe do 25. augusta su prijave kako bi mi sve to pripremili i organizovali i taj sistem takmičenja i sve unaprijed pripremili sudije. I i ono što mogu nas naći kontaktirati na našim profilima na društvenim mrežama, tu da. Smo onako i reklamirali turnir, tako da eto to je, tu nas mogu naći. Dakle, na taj način se prijavljuju, nema neki broj telefona ili nešto, nego jednostavno sad. Tu je ostavljeni broj telefona. Ja sam već kačio i postere koji Na osnovu kojih ljudi mogu da se prijave. Da, da li je dovoljno ukucati Marko Ivanović ili Aleksandar Stojanović dovoljno, ili ima neka Facebook stranica baš specijalno namenjena ovom takmičenju? Dovoljno je to. Ja pretpostavljam da ćemo napraviti i događaj, ono, da će da, biti, da će event. Biti taj, da, da. Event, da. Ovo je da. Tako da ćemo moći i tako da naći, da. Obično ljudi su iz tih krugova basketaških i onako prilično to dobro znaju i poznaju celu situaciju i pričaju jedni sa drugima, tako da da se na taj način širi priča. Da, da. Mada ja već baš dosta, da ne kažem, opterećujem društvene mreže oko toga da što da. Više ljudi to da vidi, što da što više da se, mislim, dobro ima tu pomoć, može biti i na drugi način, tipa mi ćemo izbaciti tu neku kutiju koja će biti na stolu gde će se skupljati. E da, to prilog. Znači, dakle, kako će biti to da. Rešeno davanje novca za, da li oni uplaćaju određenu kotizaciju, svi koji žele da učestvuju da. Tu i plus to, da, znači, posetioci, onda oni ubacuju te kutije da, novac. Posetioci koliko ko. Da, da li, kolika je kotizacija za učešće? Kotizacija za učešće je 3000 dinara po ekipi. Po ekipi, da. I ja mislim da to je sasvim korektno, da nije ni premnogo i da i da je, da, da je ljudi prihvatljivo. Mogu, da ljudi da. Mogu ipak da se organizuju i da učestvuju na tom turniru. Dakle, u te kutije ljudi će upacivati koliko budu mogli, neće biti određene ulaznice, nego samo koliko ko može. Da. Pa evo, zaista lep gest i dobra ideja da se pomogne onima kojima je pomoć potrebna. Nažalost, dosta je takvih slučajeva, ali rešavaće se onako kako se može. Da li imate vas dvojice još nešto da dodate ili da kažete oko ovog turnira, da nismo rekli u ovom našem razgovoru? U principu sve smo rekli, ali ja bih samo želeo još jednom da pozovem sve da ljude dobre volje koji mogu da dođu, jer stvarno bi značilo, jer ja sam u stvari video kroz šta prolaze taka deca i tako da je to stvarno jako, jako teško.
I važna im je pomoć. I bilo bi mi drago da ljudi ono to prihvate i da dođu i da tako napravimo tu humanitarnu priču kako treba i da bude, recimo, da se to razvija i dalje, da... I da bude što više ljudi. I da bude što više ljudi. I posetilaca, naravno, da. Pored ekipa. Da. Tu ste rekli, ipak morate da. Nekako ograničiti da bi se znalo... A mi ćemo se truditi kako... opet da svaki naredni turnir... Bude bolji. Bude bolji i da ga što više... Bolje organizovan, ali dobro, u svakom slučaju ja bih rekla da ste se već evo i u ovoj drugoj akciji dobro organizovali i da tu neće biti nikakvih problema. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu i hvala vam. I evo...